Ovako kaže Velibor. Kada čovjek umre, da li tada po njega dođu anđeli smrti? Anđeli smrti. Tako piše ovdje. Ale, brate, dolazi komunalna policija. Da. Komunalna policija da provere da li napravio neki incident. I dolaze grobari, vato. Ne dolaze anđeli smrti, Da. nego dolaze grobari. Razumeš? Stavljaju ga u boks drveni i 2 metra pod zemlju. A, sad imaš i moderno ovo spaljivanje, razumeš? Hoće da se kremira. Znači, ne dolaze anđeli, Oh, Bože. nek dolaze komunalci, grobari i... Znači, kad čovjek umre, telo ide u fizički grob, a duh ide u duhovni grob. Takozvani šeol na hebrejskom. I onda jednog dana, kad bude vaskrsenje, Bog će da razdvoji, da spoji telo i duh. Tako da ne dolaze nikakvi anđeli po njega. Samo grobari. I banka. Ako je dužao neke pare banci, onda dolazi banka da konfiskuje imovinu, razumeš? Da. Tako da, banka može. Banka dolazi. Da, kako? I familija dolazi. Dolazi familija ova koju nije video 30 godina, ali dolaze po nasledstvo. E, mi smo njegov rođaci. I oni dolaze. Da. I dužnici. Sjetili se posle 30 godina da obiđu oca. Šta sam ti reći? Otkud ta kremiranja, mislim, kako će to mozgu palo da eto, ajmo ga kremirati? Pa vidi, to je sve došlo iz satanizma. Jer po Bibliji satanisti se ne sahranjuju. To je zabranjeno. Oni se spaljaju na smetlištu izvan grada. Znači, izvan Jerusalima je postojala jedna dolina sinova Enomovih koja se zvala Gehinom. Dolina sinova Enomovih. Gehinom. Ili kako se kod nas to prevodi, Gehena. Često kažu Gehena. Ili pakao, kao ima pakao. U stvari, to je jedna dolina gde je smetlište i tu se iznosi smeće izvan grada i tu se smeće spaljuje. I to stalno gori, razumeš? Tu se iznosi smeće i stalno. I onda tu donose leševe tih kriminalaca koji su silovali, ubijali ovo, razumeš, roknu ga i tamo mu bace leš i on se tamo on gori, znaš, dok ne izgori, tamo se spaljuje. Onda su satanisti napravili, Sotona napravio od toga ritual. Kao to je fancy, razumeš, mi tebe zapalimo, ba to. Mi ćemo te zapalimo, razumeš. I onda ćemo tvoj prah da bacimo u reku. U reku, razumeš. Tako da je Sotona je od svih oblika destrukcije napravio ritual. Razumeš, to su satanistička bogosluženja. Razumeš, piješ alkohol. Razumeš, to ti je satanistički ritual. Pušiš cigare. Satanistički ritual. Onda te spalimo, razumeš, kao u Geheni, tamo, razumeš, na smetlištu. Nećemo mi na smetlište, mi ćemo tebe, pa ćemo te stavimo tvoj prah u onu neku kanticu metalnu, razumeš? Čup, čup. Ćup neki, razumeš? I tako, razumeš, tako da je đavo od ljudi napravio majmune, i kad pogledaš istorijski, to je luda kuća, brate. To je kidanje, razumeš? Ima ljudi oni koji drže te kantice, kako ste vi rekli, jel, na televiziji, pa on gleda televiziju i onda on, kako bi rekao, nije to malo Pa jeste, čudno. on i njegov rođak gledaju televizor i onda on veruje da taj njegov rođak je tu prisutan svojim duhom. Evo, tu je on i onda on s njim priča. Ja se sećam kad sam bio mali, onda ovi neki stariji moji rođaci umru, znaš. I onda dođu ovi njihovi rođaci, ovi stariji, ja bio klinja, ne znam, imao 12 godina, 10, 13. I dođu na grob, znaš, i zapale cigaru i onda uzmu cigaru i stave tamo na grob i kao, evo ti buraziru, puši, puši. Znaš, ovo je taj što je umro, kao da puši. I onda ostavi tamo cigaru i ona cigara, razumeš, ono, tamo polako se troši dok ne izgori. Onda donose tamo hranu, razumeš, da on ima da jede. Kad oni odu, ako bude gladan, da on nešto čela brcne, razumeš. Da, da, da. Imaš ovde u Negotinskoj krajini
tude su ovi, ova Vlaška magija, ovo ono. Znaš kako su, tamo ti je grob kao apartman, onako zastaklen, unutra ima televizor, znaš, priključena struja. Dobro. Gleda televiziju, brate, bit će finale Lige šampiona, razumeš da on gleda jedno to. Barcelona, Real Madrid, razumeš? I onda oni stavi njima televizor, jedno tako, razumeš? On stavi tu kanticu sa prahom na televizor i onda oni njegov rođak gledaju fudbal, razumeš, gledaju turske serije. Tako da đavo pravi od ljudi majmune, to je luda kuća, razumeš. Pa ja mislim da je najmorbidnije što sam ja vidio zadnje vrijeme je bio lik koji mislim, ovo je sad bolesna stvar. Ali nećemo bolesne stvari, samo pametno pričam. Ne. Ne može to jače od tebe, Marko, moram da ga pazim. Moram, ajde, reci. Ne, brate, ne znam jeste vidjeli to, da je on kao sa kokoši onom koje peče očere upa na sve, da on kao se mazi s njim nešto, mislim, stvarno bolesni ljudi ima. U Bibliji piše da ko ima odnos sa životinjama da se likvidira. Ti imaš u ovim nekim zemljama Europske unije, imaš bordele za seks sa životinjama. Dođeš, on, znaš, izvoli, šta ćeš, ima patka, guska, krava, kobila, ovo, ono, razumeš? Ovca, koza, razumeš, satanizam. Čudno. Nešto nas sad prekida. Počne da ih bije uskoro ovaj... E, sad se vidimo i čujemo, nešto je bilo na sekundu prekinulo. Da, to ovi demoni hoće da prekinu tvoj podcast. Tamo smo krenuli, o tom priča da... Imaš 2,5 miliona pratilaca, gleda ovaj podcast, brate, i sad demoni hoće da... Lično Sotona zvao demone u Hrvatskoj i rekao, da, idi tamo, blokiraj. Tamo, u Zadar. Zadar. Demoni došli u Zadar. IP adresa i... Ti se smeje koliko hoćeš, ali ja ti kažem, demoni sad čupaju kosu zbog ove emisije.